1, 2, 3, 4, 5. Lane, la, lane moje, o, la, lane, la, lane moje ovih dana više i ne tuguje. Pita samo da si sama, ljude koje ne čujem. E, Ana, možemo da, mogu bih samo refren da uzmem i da otpevam, i sa, ako, samo sa publikom da, da dođe, da se... Da sa publikom, ok, pripremimo se i dođe publika i kažu aplauz i...